Meni je seta, meni je emocija vaš otac, obzirom na to da smo se dugo znali, da je poštovao mog oca i tako dalje. Meni je drago da ste nastavili, Miloše. Ne mogu da kažem tamo gde je otac stao, ali vi se bavite nešto drugačije, ja bih rekao naučnim radom kada je fudbal u pitanju. Ne, naučnim, nego nauka nam pomaže da svaka naučna dostignuća vezana za fudbal uključimo u informacije prema našim trenerima kao neko nastavno štivo, gradivo i tako dalje, da to sprovodimo kroz praksu i da tako oni napreduju. Dobro, makar sam pomenuo nauku, ali ima vez. Nisam naučnik u tom kontekstu. Ne, ali ste neko ko stručno prati sve to. Kakva je vaša funkcija u Savezu? Pa, direktor edukacije do skora, a u budućem nekom raspodeli funkcija od nove godine ne znam, zaista ne znam. Da li nije... Prosto je, ja sam rastao pod rukom oca koji je igrao fudbal. Vi ste rasli pod rukom oca koji je bio vrhunski svetski trener. Pretpostavljam da je nekako bilo normalno da nastavite tim putem. Da, da, da. I fudbalski, da nisam igrački, da nisam dostigao neki nivo koji je ali uvek igrao fudbal i tako dalje. Više amaterski, pa onda, ne znam, učenje studije, trenerskim poslom počeo da se bavim veoma rano. Radio dosta i u Srbiji, u ono vreme, 90. godina, u jednom manjem beogradskom klubu koji se zove Sinđelić. I kasnije faktički svoju profesionalnu karijeru napravio negde tamo u centralnoj Južnoj Americi i tako dalje i tako dalje. U Savezu od 2007. godine, u Fudbalskom Savezu, i kao koordinator instruktora i zadnjih 5-6 godina u Centru za edukaciju fudbalskih trenera, da se bavim evo upravo različitim programima UEFA i pomoći trenerima da se edukuju na pravi način i počinju uspešne karijere. Kao što je danas, recimo, u vašem prisustvu pokazao Marijan u jednom segmentu koji se zove ispitna procedura najvišeg nivoa edukacije UEFA pro licenci. Ja sam slušao kako ste razgovarali sa Marijanom, pa vas onda zamišljao na klupi kao trenera i preneli bi mnogo toga fudbalerima. Pa nameće se pitanje da li ćete očevim stopama ipak i da li planirate da afirmišete Miloša Miljanića kao trenera? Ne, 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 ne. Ne bih mogao sad ukratko da vam objasnim koji su to moji razlozi. Dobro, kojim putem ćete nastaviti? Pa ja sam fudbalski trener. Ja sam fudbalski trener sa, pa mogu da kažem, i s profesionalnim iskustvom i tako dalje, tako dalje. Meni je 56. godina. Delujete mnogo mlađe. Početak pravljenja karijere u Srbiji danas, u ovim uslovima fudbala, je veoma težak, sa nekim mojim kriterijima skoro nemoguć. Sa mnogim stvarima se ja sa pravom ili ne slažem i preko mnogih stvari ne mogu da pređem i zato sam ja u fudbalu, ali na potpuno jednoj drugoj funkciji i obavezi koja se zove prenošenje iskustava i saznanja, pre svega u UEFA, je li tako, na ljude koji se edukuju kod nas. Tako je. Miljanić i Dragan su bili kao dva brata rođena. Miljan je bio, osjećao se Piroćancem. Vas malo ima u Pirotu, dužni ste nam to. Nisam imao prilike, veoma rado, veoma mi je drago. Evo ga, sad je Marijan Živković jedan od mojih velikih prijatelja i siguran sam da ukoliko me put navede, da su mu uvek rado došao u vašu sredinu i šta god treba uvek na raspolaganju da, ako je potrebno, dam neki pomoć, savjet i tako dalje, tako dalje, naravno po pitanju fudbala. Drago mi je što sam razgovarao sa sinom Miljana Miljanića, sada ipak Miloše Miljanićem, trudite se da imate svoje ime i prezime, pretpostavljam. Tako je, tako je. Hvala i nadam se da ćemo se češće vidjeti.